Pa išli su od Novske, eno, vidi se trag. Od Novske su išli, vidi se trag i vidi se ovoga. Udali u most i onda su... Između mosta malog ovog i velikog. Tu i u banderu i tu i... I u kuću, evo, vidi se ovdje u kuću. Da. I gore su mi, eto. Velim, rolete ne možemo oprati, dolje prozori. Evo, majce mi baš slučajno naišli, da ga pitam, ne može se učestiti. Jer oni su po meni preletli preko onoga mosta i da, ovdje. Da, i tam su udali. Jeste vi bili u kući kada se to dogodilo? Je, u krevetu. Doživila sam šok, ali dobro je, preživila sam. Kad sam čuo, ova kapija, to je bilo otvoreno. E, u kuću dvojica bili i tu njega. Kad sam ja izašla ovako, nije bilo tu. Ja sam čula udarac i nije drugo bilo, mamo, mamo. Migranti su, jel? Ne znate odakle su? Ništa ne zna, ne zna se kad si... To je taj kombi, nije to ni kombi, kedi, na! Okay. I to je gubo u bateriji, ima se... Ovdje se i pobacao taj narod još u dvorište. Aj, jo. Aj, viš kak je išao tuda, kod mene bači se bankine i... Da. Da. Ja je zapravo. Bile nekakve tamo. Već hoće bijeti, imate napravit se.